Prvi sagovornik koji je skoro moje visine, pa možemo ako se gledamo. Znači, šta si došao sad u Mitrovicu? Došao da odrepujem ovaj time ovako ko pravi reperi. Skroz? Da, i da dance bacimo isto. Dance, čekaj, nisam znao da dance-ujete, ja sam mislio to samo džugani. Ne, pa ovaj, mi imamo školu dance-a već 5 godina. U sali je mesne zajednice u Kotežu. Nemoj zezati. Da, kad ja ne stignem, onda Timbe ovaj, pred tamo to uči ove... Neke maloletnice. Ne. Nemojte posjeti, to ovo brišite u montaži. Nema problema. Ko posećuje vaš dancing klub? Posećuju uglavnom ovi penzioneri koji se spremaju da mogu ujutro da dočekaju u ambulanti da izdrže onaj red i onda moraju da budu spremni i onda se bave tako dance-om i ovaj, ostalim pokretima, dišu vazduh, onako, to sve izgleda kao jedna sekta više nego dance grupa. Ali dance je osnova. Hoću vidjeti neki dance sad na, kod nas na stage ovdje u Mitrovici, naravno. Će biti samo rep. Pa dance. Kakav je to nastup bez dance-a? A ko više igra, Timbe ili ti? Timbe. A on neće da priča, on samo igra. Da, oni... Njega žele. Zeka ga. Čekaj, ja sam mislio da gruva žele, ja sam znao da i tebe žele. Ne, gruva. Gruva žele? Da, do time pogrešio. Pobrljam. Dobro. Šta ćemo čuti danas? Čućemo jedan opus pesama sa nekoliko albuma, jedan mega mix koji smo spremali celu noć i Timbe. Jedan projekat. Projekat, jednu traku, jedan mix tape, jedan tune ćemo čuti. Sastavljen od dosta lepih pesama i balada. Neki sentiši večeras. Malo ćemo balade i slabo ćemo sentiše. Oće ribe da biraju. Šta, misliš pa pesma? Pa ono kao sentiši to. Ne. Zato što ovde nijedna riba neće ni da dođe. Gde me tiša, tu sam smišlja problema. Ne znam što im ima, nego voli da mi jebe. Gledam se da bit će klub, on se buze treće. Prišam se na sve, kao i sakar neće. Gdje da buza, ova druge buze, onda čujem šlaj. Druga polovina buze treća buza, onda budem haj. Jedna buksa, pola druge bukse, onda pljujem šlaj. Druga polovina bukse, treća buksa, onda budem haj. A sad će malo fanovi da repuju. Došao sam kasno kući i navaren jedne noći, keva mi je ispržila pet jaja na oči. U hudu sam zbog glavi kuri morao da kočim. Imam čata i zove se Paja, on misli da je reper do jaja. Muda su velika, koda su od čelika, svaka riba misli da je Elvis Presley. Jedna buksna, pola druge buksne, onda pljujem šlajm. Druga polovina buksne, treća buksna, onda budem haj. Ajmo ruke gore, hip hop urej, jagodice, bobice, vodimo na kej. Ajmo ruke gore, hip hop urej, onda lozo sonde, vodimo na kej.